I pozdrav ljudi, Nemanja ovdje, dobrodošli u moj novi klip Igrici Insatia. I danas ćemo nastaviti ovu igricu i ovo je epizoda 4. Tako da, hajdemo odmah da se bacimo. Mi smo stali... Novo, zar ne? Jesmo. Dobro. Uglavnom, završit ću dve posljednje misije. Šta gram da ra... Dobro, ovdje sam crkao na početku. Kako dobro, ovo je odlično. Umreti na početku je najbolje, ljudi. U redu, hvala za tvoj rep. Ojep. Ne. Čekaj, da li me ovo povređuje? Ovo me povređuje. Povređuje me. Kako sme to da mi radi? Zašto bi me povredilo? Mislim, ja sam previše nevin i to, ali... Pogledajte ovo čudo! Mislim, sigurno... Daj, pisa, sad je ovaj upravo rekao da izbacu i decu, znači ono... To je ono potrebno, mnogo. Najpotrebnije nam. Uglavnom, ova podrška što ste mi davali jeste odlična. Tako da, da, posle mi se zahvalio jednoj Anđeli Ljubišević, što me pitala kada ću snimati da može da me vide kao onaj facecam. Ja sam rekao da, to jest nisam napisao da ću za specijal, nego ću snimati... Da, za specijal ću da snimam uglavnom, ali samo to nisam bio napisao. Tako da, da. Uglavnom, specijal neće bude 50 subscribera ili tako nešto. To će mi trebati 100 godine da se desi, tako da... Najbolje mi je za 10 subscribera. Kao što vidite, ovo je zeleno čudo. Kao da ne možemo da ga pojedemo. Uglavnom, samo se stvara. I plus ovi mali me napadaju, skidaju mi... Health. Okej, ovo je previše. Dece. Dečica. Kako dečica na sve strane. Ovo je nemoguće. Evo ga džinovski. Joj, on jede ove. Joj, on mora pojedem sa decu uglavnom. Kako to izgleda kao da sam neki serijski ubica. Jedem decu. Koji je smisao? Auć. Koji je smisao ove igrice? Ma dobre, postanite, znate, 15 metra. Okej, izvinite, neću da vas diram. O moj bože. Moram pothitno da nađem hranu, zato što ovaj previše raste. Već sam me ovo produžilo malo. E, ima jedan crveni gore, idem da ga uzmem, da ga pojedem. Za doručak. A, ništa nije ostalo crvenog. Ovi čak jedu crvene, iako sam ja crveni najagresivniji ovdje u ovoj igrici. Oni... Wow. I odsako mi je crve, koji sam ja pomijekao. I da, i onda izbaci kod 30 deteta. Ok, moja igrica kreće da malo više secka zbog previše ubijanja i brutalnosti ovoj igrici. Tako da ću onda smažem i pobegne. Ne, nisam teo da uđe. Upala sam maloga. O bože. Zašto su ovi naučnici uopšte napravili ovo?
Mislim, ja gubim sad svoju masu. Izgubio sam svu svoju masu. Što imam? Ovo nije normalno. Mislim, kako ću ovo da pobedim? Mislim, gledaj ovo. Gledaj to. Koliko. I odem mi po ovom delu. Evo ga, zemlja neki. O, to je moj telefon. Ode mi ovih pola dela. Mene. Tako da sam gotov. Jep, gotov sam. Nema šta, mogu da mu jedem decu. Iako to izgleda previše bolesno kad se tako spoje, ali da. Samo mogu da mu pojedem dječicu. O ne, o ne. Mogu da umrem sad, mogu sad umrem kaj hoću. Dobre, pojasno mu nešto. Deca, jedi decu. Pobedio sam! Oh, wow! Oh, wow! Završio sam igricu! A čekajte malo, imali smo i ovo. O, jep! Šta je ovo? 14. nivo. Ovo je svijet crvo. Jep. To je to, ljudi. Napokon sam uspeo da završim ovu igricu. Bila je vrlo kratka. I ja sam mislio da je ova igrica onako bila baš duga. Ali nije, bila je u redu. Tako da svidjela mi se dosta. I da, nadam se svidio klip. Lajkujte ga, šerujte. I pretplatite mi se na kanal ako vam se baš svidio klip. Ako vam se nije svidio klip, onda dajte jedan dislike. Tako da, kao i uvek, pozdrav!